Dobro, sad smo se malo smirili, predivna atmosfera bila u slačionici. Ja sam čuo Željka i Bojana Stamenkovića, koga su mnogi osporavali, a ti ja se na neki način borili da Bojan pokaže svoje vrednosti i pokazuje. Sve čestitke, jedna velika rovovska borba, derbi u kojem nije bilo lepog fudbala, ali je bilo fudbala koji pokazuje karakter. Obično derbi bude takav, pogotovo ovakav derbi, ovakve dve ekipe, i mislim da bez obzira što nije bilo mnogo lepih poteza, takva je utakmica. Mislim da je ovoliki broj gledalaca imao šta da vidi i da ni jednoj ni drugoj ekipi ne može ništa da se zanemari, da se zameri. Mislim da smo imali upravo onakvu situaciju kakvu smo predviđali, kakvu smo mislili da ćemo da imamo, i upravo ono što smo čitave nedelje, i sami ste bili svedoci na čemu se radilo, to najjače strane tima koje smo uspjeli da anuliramo, bili smo opasni u par navrata, pogotovo negde u drugom delu prvog poluvremena i naravno opet u drugom delu drugog poluvremena, i nekako smo, i govorio sam igračima da su to periodi igre kada mi možemo da uradimo i nešto više od poda, za koji mislim da ovoga puta nije dolazio u pitanje uopšte. I gol pred sam kraj, 88. minuta. Tako nešto je bilo, 7 minuta pred kraj, po onome kako sam ja gledao, 7 minuta pred kraj. 83. Tako, četvrti minut. Tako je bilo, tako da i to je ono što nismo hteli samo da se zadovoljimo, nego smo hteli da probamo, opet kažem, u tim periodima igre gde smo znali da Timok ima određeni pad u igri, da iskoristimo to, iskoristili smo, i kažem, sad treba privršiti hladne glave ovaj deo prvenstva kraj i onda videti šta za dalje. Mislim da ćemo imati odličnu polaznu osnovu za dobar rad dalje. Da čestitamo titulu SNK prvaka ili da čekamo sledeću? Da čekamo. Ja sam čitave ove polusezone govorio da treba čekati, ne smemo da dozvolimo da dovedemo to u pitanje u ovoj utakmici. Imat ćemo mnogo problema, imamo dosta igrača sa parnim žutim kartonima, gledat ćemo da to očistimo, ali opet ne sve, ne smemo da oslabimo tim, ne smemo da oslabimo ni jednu liniju, da bi Radnički bio ono što jeste. Čestitamo. Hvala vam.